Jodi. Ljudi, izuzetno, izuzetno, dobro, ljudi, špagete, ca. A dobro, a posebno, a izuzetno, ca. Dobar dan, ljudi, dobar dan, šta smo ovde sad uradili? Ovde smo skuvali neke špagete. Sos je gotov i to ću da stavim u ovo. Ljudi, možda čak ovo bude i dobro. Ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ljudi. Ovo je toplo. Još se nije ni ohladilo. Ok. Ja mislim, ljudi, da će to da bude dobro. Da će ovo da bude dobro. Oho. Namerno ova činija duboka da bi bilo dobro, ljudi, ovo se još puši, ide sos, sir i mislim da je to, Dejan Čupa Art. Ovo pratite, nemojte prekidati, ljudi, sada ćete da vidite direktno kada se jede, da li je dobro, da li je izuzetno sa sosom, pa ćemo, ljudi, da vidimo, Dejan Čupa Art. Ljudi, sos. Sos sa mlevenim mesom, dosta luka, začina. Ja mislim, ljudi, da je to. Kao što vidite, domaćinski će to da bude. Stavit ćemo malo ovdje i sira. Mlevena junetina, crni luk, začini. Oregano, paradajz. Mislim da je to. Ljudi, kao što vidite, ovdje smo stavili malo sira, ima ovdje neki maslina, sos kakav je, pa sad ćemo to i da vidimo. Neću vam otkriti lokaciju, ali u suštini bi ovo trebalo da bude dobro i izuzetno. Ja se nadam i ukusno. Pa, ljudi, da krenemo, da počnemo. Ljudi, kao što vidite, špagete, kakve... Milaneze. Mislim da su dobre. Ovdje imaju i masline. Sir je okej. Ovaj sos je dobar. Kao što vidite, pogledajte kako je to. Činija, ljudi, kakva. Domaćinska, dobra. Ništa malo. Sad treba sam nešto da se prekrijem, da ne bi bilo prskanja, ali bože moj. Ovo nisu neke originalne špagete, da se razumemo, nisu neke specijale italijanske, ali mogu da prođu. Dakle, ukus dobar. Ovo, ljudi, šta je ovo? Dobro, a izuzetno, verujte. Jako ukusno, sviđa mi se origano. Ljudi, moram povremeno i da se brišem.
ne znam kako deluje, ali zaista je dobro i ukusno. Pogledajte. Mlevena junetina, crni luk, paradajz sos, začini, masline, domaći sir. Jedite, ljudi. Ljudi, dobro, a izuzetno. Sad ćemo oduzemo ponovu maslinu. Ona mu da poseban ukus. Još su tople, još se nisu ohladile. Fali neka dobra muzika, ali može i bez muzike. Da, zapratite kanal ovo, pratite, delite, subscribeujte, lajkujte, šerujte, pomagajte rad kanala Dejan Čupa Art. Znate kako, nisam debeli Sremac, ja nemam ta sredstva da idem po tim skupim restoranima, ali vidite ljudi, možete se snaći, nešto domaće napraviti, konkretno ja sam napravio sa špagete i meni su sasvim ok, dobre. Dobre i jako ukusne. Sad pitate se ko će ovo sve da pojede. Samo polako, ovo sve mora da nestane. Ljudi. Njam, njam. Ljudi, jedem izuzetno, bre, ljudi. Ljudi, dobro, bre, ne mogu da vam objasnim. Dobro, a slatko. Dobro, a slatko, ljudi, Dejan Čupa Art. Obožavam ove masline. A vi, volite li vi masline u špagetama? Ja obožavam. Volim taj sos. Sos od paradajza. Pogledajte, ljudi. Ljudi, dobro, dobro, a izuzetno. Italijano. Originale. Ovo je sve slađe i slađe, sad ne znam šta se dešava, ali meni je ovo ekstra. Kao što vidite, još malo je ostalo, ostavim samo da vas pozdravim, Dejan Čupa Art. Delite, subscribeujte, lajkujte, šerujte i tako pomagajte rad kanala Dejan Čupa Art.